Povratku u školske klupe obradovali su se i đaci i nastavnici, ali već posle dve nedelje u velikom broju opština osnovci su prešli na kombinovani model nastave, dok će većina srednjoškolaca časove slušati na daljinu. Da li više voliš da ideš u školu kao sad, da časovi traju 45 minuta ili online? Pa ja više volim, mislim, pošto nismo bili u školi kao zajedničko odeljenje, dosta smo se odaljili, ja više volim da idemo zajedno u školu, ali mislim kakva situacija trenutno u školi da bi trebalo preći online. Pa svakako je bolje 45 minuta, zato što možemo više da naučimo i svakako. Pa više bi nam odgovarao, pošto smo se navikli ove dve godine na pola sata, sad je ovo baš dugo i nama i profesorima je teško. Pa ja mislim da je ovakav tip nastave, makoliko traje, mnogo efikasniji. Jer pre svega deci se obezbeđuje neko obrazovanje koje je neophodno u ovom dobu, a onaj nastava bi bila mnogo manje efikasnija. A realno, za naše znanje, bolje da idemo 45 minuta, ali kao i svi ostali rekla bih online i čas po 30 minuta. Ovako, preko online-a je možda lakše za učenje, ovako za društvo. Pa za učenje i sve je bolje, i za društvo je bolje da se ide sve normalno, ali ako gledamo ovu pandemiju i sve to, bolje je da idemo online. Više mi govara online nastava za sad, a inače volim da pratim i nastavu ovako. U suštini ovaj model nije toliko loš, pošto se svi družimo zajedno, ali previše taj 45 minuta, bukvalno juče sam završio oko 2 sata, prva sam smena. Pa lakše ovako kad idemo svi zajedno 45 minuta, zato što kad idemo online svako bi morali da idemo u školu na odgovaranje i testove, pa je lakše ovako. Meni više odgovara da pratimo časove uživo, jer smatram da je bolji pristup, bolji način da naučimo. I dok većina učenika misli da je nastava u školi bolja, ali sa časovima koji traju 30 minuta kao prošle godine, profesori kažu da je protekli godinu i po dana bilo veliko iskušenje za prosvetne radnike i da je za sve bolje da se nastava odvija u školi. Više volim da sam u školi, jer ipak mogu da vidim i šta đaci pričaju i šta rade i tako dalje. Nekako mi je lakša ta njihova povratna informacija kao profesoru. Od ponedeljka 13. septembra u 40 lokalnih samouprava primenjuje se drugi i treći model nastave. Učenici 7. i 8. razreda u školu idu kombinovano, dok srednjoškolci u potpunosti nastavu prate online. U Vrnjačkoj Banji epidemiološka situacija je stabilna, pa učenici osnovnih i srednjih škola nastavu prate po zelenom ili prvom modelu, koji podrazumeva redovnu nastavu za sve učenike u odeljenju istovremeno i primenjuje se u sigurnom okruženju.